Preduzeća ruske državne korporacije Rosteh spremna su da povećaju proizvodnju naoružanja, vojne tehnike i municije za potrebe specijalne vojne operacije, saopštio je šef korporacije Sergej Čemezov. Od početka specijalne vojne operacije preduzeća rade veoma visokim tempom. Mi smo značajno, a u nekim slučajevima i više desetina puta, povećali proizvodnju neophodnog naoružanja, tehnike, municije. Međutim, aktuelni obim proizvodnje nije krajnja granica. Oružari Rosteha spremni su da operativno odgovore na rastuće potrebe vojske i da učine sve da se pobedi neprijatelj, rekao je Čemezov. Takođe je dodao da Rosteh maksimalno brzo reaguje na potrebe na frontu, modernizujući serijsku tehniku u skladu sa iskustvom iz specijalne vojne operacije. Često se novi modeli testiraju u realnim borbenim uslovima, a ne na poligonima. Takav pristup značajno skraćuje put od pogona do vojnih jedinica, objasnio je Čemezov.